sutra? Bili smo na takmičenju Republičke domijade, osvojio sam treće mesto pojedinačno za stoni tenis. Bilo je dosta konkurencije, pre toga smo vežbali prilike 3-4 meseca, lepo druženje, upoznavanje novih drugara i to. Pa da, normalno, upoznavanje svaki put, tako je bilo i na regionalnom domijadu, tako i sad Republička. Evo, opet kažem, novo iskustvo, nove drugare i to. Gde ste se pripremali? U Pirotu, za kontinentalni klub. Ko te je pripremao za ovo takmičenje? Trener Admir i trener Milan.